Da, kako smo najavili na samom početku današnjeg druženja, dakle više pažnje ovog jutra posvećujemo upravo borskim košarkašima. I tim povodom naši gosti su Dejan Aleksić, trener u košarkaškom klubu Bor, i Uroš Kanić, takođe jedan igrač i zaslužen za pobedu i prelazak u viši rang takmičenja. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Sve čestitke. Najpre, zaista jedan težak play-off. Posebno poslednja utakmica u kojoj ste savladali ekipu Konstantina, koja je praktično bila jedini rival u play-off. Pa tako je. Znači, od samog starta play-offa se vodila borba između ekipe Konstantina i nas. Mi smo ih savladali oba puta, i u Boru i u Nišu. Tačnije, ta utakmica u Boru je možda bila i, da kažem, presudna da mi uhvatimo taj neki talas pobeda i da sa velikim samopouzdanjem odemo na tu odlučujuću utakmicu u Nišu. Jer da smo mi tu utakmicu u Boru izgubili od Konstantina, ova utakmica je bila revijalnog karaktera. Tako da smo mi prvo tom pobedom, koja je isto bila biti ili ne biti, stvorili uslov, stvorili neku atmosferu, stvorili neku igru da na tom gostovanju u poslednjem kolu protiv Konstantina većina, da kažem, poznavaoca košarke vidi nas kao favorite, što nije bilo pre početka prvenstva. Da. Negde znali ste otprilike kako igra i kakav je sastav ekipe Niške, ali pred sam taj meč poslednji, da li je bilo nadanja? Sigurno jeste, ali koliko ste bili sigurni u svetu? Priprema, sama priprema utakmice sigurno razlikova od pripreme nekih drugih utakmica koje su, da kažem, bile manje bitne i protiv manje kvalitetnog protivnika. Mi smo te cele nedelje stavili fokus na tu utakmicu do najsitnijih detalja. Znači, mi smo bukvalno odradili jednu, po meni, izuzetno dobru pripremu, napravili, da kažem, neki plan i dogovor kako mislimo da igramo i u najvećem delu utakmice to ispoštovali. E sad, utakmica je živa stvar, vi ne znate šta će da se desi. Nama se, na primjer, kapiten i jedan od najboljih igrača povredio već u 10. minutu ili 12. minutu utakmice. Gde smo mi narednih dve i po četvrtine igrali bez njega, koji nam je izuzetno bitan. Ali opet kažem, mi smo bili izuzetno spremni za tu utakmicu. Moram to da naglasim, da je ekipa bila izuzetno spremna. Svaki igrač ponosio je imao fokus, imao, da kažem, jasan cilj i jasne zadatke. I to se na kraju i pokazalo. Da, sasvim sigurno je da su bili spremni, jer i pre play-offa vi ste praktično bili prvi u toj nekoj, pa mogu da kažem, podgrupi prve regionalne lige. Uroše, kakvi su tvoji utisci uopšte sa meča i uopšte iz play-offa? Pa dobro, sa meča, generalno je bio težak meč, ali mi sad kad se osvrnemo, to nam sve ispada lako. Da smo lako ušli u ligu i da smo lako prošli kroz tu našu A grupu i tako. Ali, ne znam, celokupna sezona, od početka smo radili kako treba i mislim da je ovo samo nagrada za to što smo odradili. Mi smo, u tu utakmicu smo ušli čak možda i uvereni da ćemo pobediti i osvojiti tu ligu, jer smatram da smo zaslužili to svojim radom od početka, plus igrali smo bez još jednog bitnog igrača u rotaciji, tako da taj naš uspeh na kraju jeste baš dosta i velik. A zašto i ne bi bio kad u celoj toj sezoni imali ste praktično samo jedan poraz? Tako je, znači jedan poraz u sezoni i skoro... I to praktično neplaniran. Pa da, ali taj poraz je možda i bio možda i naša najveća pobjeda, jer smo mi posle tog poraza vezali 20 utakmica bez poraza. Da kažem, taj poraz je bio neka prekretnica gde smo mi videli da nismo nedodirljivi i da samo... kada smo maksimalno fokusirani i koncentrisani na naše zadatke, da možemo da igramo dobro. Ima da kažem, možda nam ta utakmica je otvorila oči. Naravno, nijedan poraz nije dobar, ali ako je trebao da dođe, možda je došao u nekom dobrom trenutku na početku sezone. Moram da naglasim da je ovaj uspeh koji je košarkaški klub Bor ostvario nije plod samo rada iz ove sezone. Znači, ja moram da pohvalim i da čestitam i svim igračima koji su igrali prošle sezone. Jer smo mi ekipu formirali, tačnije tu neku novu ekipu počeli da formiramo prošle godine. Ove godine smo samo doveli ta neka pojačanja koja su vam bila neophodna za vrh. Mi smo i prošle godine završili kao drugi. Imali dva poraza, ove sezone jedan. Doveli smo pojačanja, Uroš jedan od njih, koja su nam bila neophodna da budemo prvi na tabeli i to se pokazalo kao ispravna odluka. Osim ovakvog vođstva, je li tako, ekipe, a znamo Dejan je zaista vrhunski trener kada je o košarci reč i tu sve čestitke zaista, negde je jako bitno da i tim bude
požrtvovan, da praktično ti si eto Uroše došao u sastav koji je praktično već bio formiran. Kako si se uklopio, kako su te prihvatili sa igrači? Pa, ja sam u Boru bio i 2020. godine, mm-hmm. tako da... Nije ti bilo nepoznato? Nije mi bilo nepoznato, ali ove sezone ta timska hemija na jednom jako velikom nivou, tako da nas je i to krasilo od početka sezone, od bilo koje utakmice, od utakmice protiv Prokuplja ili utakmice protiv Konstantina, nama je bilo isto. Išli smo da je dobijemo i bodrili smo jedni druge, svako je skakao za svaki koš, za svaki poen, za svaku dobru odbranu, tako da mislim da nam je i to donekle pomoglo da ostvarimo ovaj cilj. Da, i zaista ste uspeli u tome. Kakva su očekivanja inače tima igrača? Sad je naravno jedna zaslužena pauza, ali prelazak u drugu ligu Srbije je zaista jedan veliki izazov. To su sve vrhunski timovi. Pa jesu, pa baš sa Borom sam igrao tu drugu ligu, ali ne znam, ima do početka pripreme ima još jako dosta vremena, tako da... Sad trenutno samo o odmoru razmišljate, jel? Ma da, dobro, ja nemam odmor pošto se bavim i ovim 3x3 basketom, tako da samo odmorim jedno desetak dana, ali za sledeću košarkašku 5x5 sezonu ne znam šta ću raditi još. Da. Dene, zaista je jedan veliki uspeh, ali i velika odgovornost i novi cilj i zadatak pred ekipom. Pa, kao što ste i sami rekli, jeste veliki uspeh, ali ako se zadržimo samo na tom uspehu, da kažemo mi smo naše završili, neće da bude dobro. Pogotovo što imamo već iskustva kako je igrati tu drugu mušku ligu Srbije koja je, da kažem, profesionalno takmičenje, su klubovi profesionalni, igrači, treneri, profesionalci, bave se samo tim poslom, što kod nas nije bio slučaj te godine kada smo igrali drugu ligu Srbije. Ja se nadam da ove godine nećemo da ponovimo tu grešku koju smo napravili te godine. Sad, opet kažem, veća odgovornost svih nas koji smo u klubu i organizaciono i stručno i igrački. I mnogo više posla, mnogo ozbiljnije takmičenje. Svaka priprema utakmice je kao sada protiv Konstantina. Da u ovoj ligi to nije bio slučaj. Gde smo imali utakmice koje smo mogli, da kažem, i bez pripreme da odigramo. To naredne godine neće da bude slučaj. Ja bih samo još nadovezao, kada ste rekli za pauzu, još nije pauza. Košarkaški klub Bor u ponedeljak 17. aprila organizuje, da tako kažem, revijalnu utakmicu protiv reprezentacije lige, gde će doći ljudi iz Košarkaškog saveza Srbije, gde će biti zvanično uručenje pehara kao nagrada za šampiona lige. Tako da 17. aprila nas očekuje još taj zadatak u 18 časova. Eto prilike da pozovemo zaista ljubitelje košarke i naravno sve one koji žele i vole i mogu da podrže košarkaški klub, da eto to bude jedan dobar početak ulaska u drugu ligu. Dakle, dodela pehara od koliko sati? Od 18 časova je dodela pehara i odigraće se ta revijalna utakmica gde će košarkaški klub Bor igrati protiv takozvane reprezentacije lige, gde će najbolji igrači iz ostalih klubova da naprave ekipu i gde će se odigrati ta revijalna utakmica i ona je od 18 časova. E sada, kada govorimo o toj drugoj ligi i negde sastavu cele lige, da li planirate shodno, jel tako, snazi tih timova i negde, pa možda i iskustvu, pojačanja u redovima Borskog košarkaškog kluba? To je neophodno. Znači, pojačanja su neophodna za, ali po meni je možda i prvenstveni cilj zadržati gro ove ekipe na okupu. Znači, nosioce igre koji su bili u ovoj sezoni, a nije ih bilo malo, jer ovu ekipu je sačinjavalo, da kako kažem, 12 ravnopravnih igrača, gde na svakoj utakmici mi smo imali 7-8 igrača koje su davali veliki doprinos. Nisu tu uvek bili isti igrači u zavisnosti od protivnika, utakmice i tako. Ali evo i na samoj utakmici protiv Konstantina mi smo imali 6 igrača koji su bacili 10 i više poena, što govori o nekoj timskoj igri, da nismo zavisili od jednog pojedinca, što je bilo izuzetno dobro. I po meni taj prvenstveni cilj naš na početku sezone je bio da od te grupe odličnih igrača napravimo tim. I mislim da smo u tome uspeli. Da, zapravo rezultati pokazuju da i jeste i verujemo da će tako biti. Ako ne tako, ono, bar zaista verujemo da ćete dati maksimum u drugoj ligi. Svakako. I da negde, pa kakva su očekivanja, možda sredina tabele ili i dalje težite pa, do vrhu? Pa cilj je, naravno, u početku je cilj uvek opstanak. Znate sami kada suđe više rang cilja opstanaka. Sad sve to zavisi od dosta faktora, od sastava ekipe, od
drugih ekipa, još se ne zna ko sačinjava ligu, još neka prvenstva su još u toku, tako da o tome malo rano govoriti. Da. Verujemo da će biti dobro i uspešno, svakako ćemo pratiti kada krene prvenstvo i kada krene sezona. Naravno, Uroše, pozdrav naravno celom timu i sve čestitke. Verujemo da će ovim primjerom se rukovoditi i mlađi, jel tako, i da eto i redovi košarkaškog kluba za neku godinu budu podmlađeni, jer to je ono što je neminovno. To je osnov i to je baza i to je neophodno za jedan grad kao što je Bor. Mi smo i ove godine pokušali da kažem da imamo taj spoj igrača koje smo doveli sa strane, koji nam donose neophodan kvalitet. I to je stvarno bilo tako. Svi igrači koji smo mi doveli ove sezone su ispunjili naše očekivanja, čak i možda i više od toga. Tako da, ali opet smo imali osnovu sa, da kažem, po znacima navoda borskih igrača, što naravno ja na treningu to ne gledam da li neko igrač iz Bora ili sa strane, bitno je ko šta i koliko može da pruži. Da, a pružili su zaista svoj maksimum i čestitke još jednom tim povodom. Hvala što ste bili gosti ovoga jutra.